Pa je svima ja nema posredovanja, znači ti znaš ja vres, a vres rade, da ne sredi ispod stvaru. Kolega, daj mi ja. Ajde pi ja. Ka pije ništa, Dene. Kale, mezinen, mate, odlađan. Znači... Cela, džandili, ko je li čolim grovuđi? Samo smo će džame da me biti, ono bi njemu i došli u školu. A što kala? Meseči? Vasile, kako be? Romajzor, Šinega. I svi to sapori. Yes, it's the core.
Yeah.